Ajmo da uradimo zanimljiv zadatak iz gustine. Kabinet fizike ima površinu 20 metara kvadratnih i visok je 3 metra. Potrebno je da nađemo masu vazduha koja ispunjava kabinet. Naravno, pretpostavljamo da je temperatura vazduha u tom kabinetu 0 stepeni. Ajmo da vidimo šta nam je dato od podataka. Dakle, dato. Imamo površinu kabineta, dakle S je jednako 20 metara kvadratnih. Imamo da je kabinet visok 3 metra, dakle visina H je jednaka 3 metra. I iz tablice gustina možemo videti da je gustina vazduha jednaka 1,29 kg po metru kubnom. Potrebno je da odredimo kolika je masa tog vazduha, dakle masa je jednaka znaku pitanja. Ajmo da rešimo zadatak. Prilikom rešavanja zadatka koristit ćemo glavnu formulu da je gustina, odnosno ρ, jednaka m kroz v. Drugim rečima, s obzirom da nam treba masa u ovom zadatku, iz ove formule možemo da dobijemo masu kao m jednako ρ puta v. Što se tiče gustine, nju imamo, ali zapreminu trenutno nemamo, tako da je potrebno da nađemo zapreminu učionice. Kako da nađemo zapreminu učionice? Dakle, imamo kolika je njena površina i imamo njenu visinu. Dakle, zapreminu ćemo dobiti tako što površinu te učionice pomnožimo sa visinom. Dakle, zapremina naše učionice će se dobiti tako što površinu učionice pomnožimo sa visinom. Zapremina će biti jednaka površine 20 metara kvadratnih, visine 3 metra. Zapremina će biti jednaka 20 puta 3 je 60, a metar kvadratni kad pomnožimo sa metrom dobit ćemo metar kubni. Dakle, dobili smo i zapreminu i sada možemo jednostavno da nađemo kolika je masa. Dakle, masa će biti jednaka, umesto gustine u ovoj formuli pisat ćemo gustinu vazduha, odnosno 1,29 kg po metru kubnom puta, umesto V, odnosno zapremina u ovoj formuli pisat ćemo 60 metara kubnih, skratimo metre kubne sa metrima kubnim, masa će biti jednaka, ostalo nam je da pomnožimo 1,29 puta 60, kada se to pomnoži dobit ćemo da je to 77,4, od jedinica su nam ostali samo kilogrami, dakle masa će biti jednaka 77,4 kg i ovim smo rešili zadatak. To je to što se tiče ovog zadatka. Pozdrav!